Radom prelaza koji funkcioniše 24 sata, na licu mesta upravljaće ovlašćeni saobraćeni radnik preko uređaja smeštenog u objektu pored prelaza. Uređenjem prelaza je povećana i bezbednost saobraćaja na ovoj lokaciji. Vrednost radova je oko 15 miliona dinara. Otvaranje ovog prelaza najavila je potpredsednica vlade Zorana Mihajlović prilikom obeležavanja dana opštine Dimitrovgrad u septembru. Na sajtu infrastrukture Železnice Srbije navodi se da je ovo još jedan projekat koji ministarstvo realizuje u interesu građana. Ovo je 21. prelaz koji je automatizovan tokom prošle i ove godine.